Dođe narkoman na železničku stanicu i vidi policajca, pa ga upita. Znaš li koja je razlika između tebe i ovog voza? Koja? Upita policajac. Ovaj voz ima 2 razreda, a ti imaš samo 1. Na to će policajac. A znaš li ti koja je razlika između tebe i ovog voza? Koja? Pita narkoman. Ovaj voz ide iz stanice, a ti ideš u stanicu. Šta radi narkoman ispod jelke? Čeka paketić. Zaustavi policajac narkomana. Gospodine, izađite iz auta da duvate. Ne seri da imaš te, bra. Naduvao se narkoman, ceo dan duvo, odvalio se, otišao u obližnji bazen u kraju i ušao, spustio se u vodu i vire mu samo oči. Prolazi neki deda i vidi narkomana, ali prođe dalje. Prolazi par puta, ovom i dalje samo oči vire. Priđe deda i pita ga. Dečko, treba li ti pomoć, ili sve u redu? Tek će ovaj. Matori, izvuci me, ispunit ću ti 3 želje. Sedi narkoman u sobi i gleda se u ogledalo i govori. Kako, brate, kako? Prolaze sati i samo odjednom čuje svoju majku. Dragane, večera. Jao, jebote, Dragan. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.